Brada, dobrodošli na još jednu nabavku stripova. Kao što znate, nabavka stripova ne sme da stane. Znači, visoke cene nisu opravdanje, nedostatak prostora kući na policama nije opravdanje, nabavka uvek mora da se obavi. I evo, počinjemo sa nabavkom Torpeda 1, 2 i 3 od System Comicsa, koji su za rasprodate knjige. Ali na sreću, nabavio sam ih od Androgatora, pozdrav za njega, kanal znači na YouTube-u koji se zove Androgator. Evo prilika da vas podsjetim da je prodaja stripova kod njega na kanalu još uvek aktuelna. Dečko želi da proda stripove koje ima da bi skupio pare da kupi gitaru, tako da pomozite mu ako ste u mogućnosti sa kupovinom nekog stripa. Znači ukucajte tamo u YouTube-u, vidite Androgator i vidjet ćete nekoliko njegovih posljednjih videa gde on pokazuje koje stripove prodaje i koje su cene, šta ti ja već znam. Ja sam tako pogledao u jednom njegovom videu da je uradio recenziju ovog Torpeda i na kraju videa je pomenuo da su na prodaju i bio sam srećan jer kažem rasprodati su i nabavio sam ih jako povoljno. A eto usput i Androgatoru sam pomogao da prikupi još malo novca za gitaru koju želi da kupi. E sada, što se tiče ovog Torpeda, to je strip koji je dosta kontraverzan, ljudi ga ili vole ili mrze. To je strip koji je nastao u Španiji posle završetka jednog perioda cenzure. Dakle, u Španiji su imali dosta jaku cenzuru u umetnosti, nije smelo bog zna šta da se mnogo objavljuje. Kada je ta cenzura završena, desio se, ajde tako da kažemo, neki bum kontraverznog sadržaja. Umetnici su jedva čekali da naprave nešto što šokantnije mogu, da proslave tu svoju slobodu izražavanja, tako i između ostalog, tada je nastao ovaj strip Torpedo, koji je gde glavni junak kriminalac, čovek koji nije baš uzoran, ajde tako da kažemo, najblaže rečeno, znači jako loše se ponaša i nisam čitao znači strip, zato vam ovako pričam nešto šta sam čuo. Čuo sam da je dosta ovako loš lik za jednog junaka stripa i strip je dosta onako provokativan i šokantan, to je to što znam. I čuo sam od ljudi da kažu da je odličan taj strip, da im se jako svidio, a u isto vreme čuo sam od ljudi da je to užasan i jedan od najgorih stripova koji su ikada čitali. Zbog toga sam želeo da ga nabavim i da pročitam, da vidim kako će na mene da deluje taj Torpedo. To je to. Objasnio sam vam ukratko o čemu se tu radi. A sledeće je knjiga Zero Kalkare, Armadilovo proročanstvo. Ne, nije knjiga, naravno, strip je. Ali ovako kad vidim nešto tvrdokoričeno, uvek me nekako vuče da kažem knjiga. Armadilovo proročanstvo u izdanju Lavirinta. Ovo je zapravo prva priča u Zero Kalkare, tako da kažem, univerzumu, serijalu, kako god hoćete. Ovo je knjiga broj 1, znači za mene koji nikada nisam čitao Zero Kalkare, ovo je najbolje mesto odakle da počnem. Vidimo da imamo predgovor, imamo strip koji ima neke detalje u nekoj boji, inače crno-beli. Papir mi se sviđa i cijelo izdanje je okej. Postoji na Netflixu animirana serija Zero Kalkare koju nažalost nisam gledao, ali je dobila jako dobre kritike i ocene. Zero Kalkare inače ima jako mnogo fanova širom sveta, ali i kod nas u Srbiji naročito. Želao sam da mu dam priliku da pročitam ovu makar jednu knjigu pa da vidim ako mi se svidi da čitam i dalje, a na aukciji na Limundu sam ovo uzeo tipa za 400 nešto dinara, jako smešno, tako da
Bilo bi glupo ne uzeti. Znači, bila je, ne znam, početna cena, sad se ne sjećam, ali, na primjer, 100 dinara. Ja sam ponudio 500 i pobedio sam. Znači, stigla je licitacija do 400 nešto. Super, super. Inače, ova knjiga da se kupi novo u Alan Fordu je 1500 dinara. Tako da, jako sam dobro prošao. A po svemu što sam čuo, isplati se, jako je dobar strip, isplati se i uzeti ga i po punoj ceni. Onda idemo dalje, izašla je nova zlatna serija, specijal broj 7, Dylan Dog priča strave i užasa, ne znam ništa o ome, nisam teo da gledam recenzije zbog spoilera, ali mislim da je pisao Bilota, tako da da, pisao je Bilota, tako da samo na osnovu toga sam morao da uzem, tu nema greške, znači Bilota je mene oduševio na Planeti mrtvih, serijalu Planeta mrtvih od Dylan Doga. Fantastično, fantastično je pisao scenariju tamo i onda sam uzeo ovaj zlatnu seriju specijal broj 2 ili broj 1 koji je beše bio Dylan Dog, što je Bilota pisao projekat Higgs. Uzeo sam samo zbog Bilota i sada ovaj broj 7. Inače ovu zlatnu seriju specijal uopšte ne skupljujem, samo ta dva broja koja je radio Bilota. Da se zadržimo na trenutak na Dylan Dogu, tu je Smrt na velikom platnu. Ovo sam vam pokazao naslovnu stranu u prethodnom videu kada sam govorio o odlasku Gigija Kavenaga sa serijala Dylan Dog, ali mislim da vam nisam pokazivao unutra o čemu se radi. Dakle, Corrado Roy je crtao, svi kadrovi u ovom stripu su u razmeri 16:9. U originalu ovaj strip se zove, na italijanskom se zove Smrt u razmeri 16:9, iz nekog razloga prevedeno je kao Smrt na velikom platnu kod Veselog četvrtka. Možda ima nekog tu velikog platna u ovoj priči, stvarno ne znam, nisam je pročitao, pa su se zato odlučili za taj prevod, ali inače jako čudno jer mene veliko platno asocira na bioskop, a razmere filmske slike u bioskopima nisu 16:9, zapravo je 16:9 je zapravo razmera koja se koristi za digitalnu televiziju, a ne za bioskop. Tako da mi je to bilo malo čudno, kao 16:9 na italijanskom prevod veliko platno, a veliko platno me asocira na bioskop, tako da ne znam. Možda se pominje neki bioskop ovde u priči, tako nešto, neki film, ne znam. U suštini predivan Rojev crtež i zaista drago mi je što je Veseli četvrtak ovo objavio, ove epizode ranije preko reda, da možemo što pre da uživamo u njima, i drago mi je što je objavljeno na ovako velikom formatu, jer Rojev crtež to svakako zaslužuje, kao što mi je i bilo jako drago kada su Dylan Dog 666 objavili na velikom formatu, iako je uskoro to trebalo da bude objavljeno u kioski izdanju, ali opet Rojev crtež na kioski izdanju i ovako velikom, nije to isto. Mislim, jeste isto, ali bolje ovako. svakako sam zadovoljan sa ovim potezom Veselog četvrtka da napravi ovo kolekcionarsko izdanje Smrt, kako oni kažu, na velikom platnu, ili kako je u originalu Smrt u razmeri 16:9. Onda nastavio sam Ašet kolekciju Marvela da skupljam. Evo, od prošli put kada sam snimao nabavku, imao sam prvih 4, sad imam 5, 6, 7 i 8. U petom broju izašao je neverovatni Hulk Nečujni vrisci. Evo, pokazat ću vam kako taj strip izgleda. Vidite da je neki retro starinski fazon. Onda broj 6 bio je Iron Man Demon u boci, naslov koji sam ja najviše iščekivao od cele ove kolekcije grafičkih novela Ašeta. Isto je retro, ali je jako interesantna priča zato što govori o alkoholizmu glavnog heroja u Iron Man serijalu, Tonya Starka. Tako da to će biti baš zanimljivo.
Onda broj 7 koji je izašao posle Demona u boci je bio ultimativni nadljudski od Mark Millara. Ja ovo nisam možda ni prelistao, a da, ovo je ovaj moderni crtež 90-ih. Ne znam ništa, apsolutno ne znam ništa o ome, nemojte ništa da me pitate. I poslednji koji je izašao, broj 8, Kapetan Amerika, zatočenik dimenzije Z. Nisam ga još ni otpakovao iz celofana, kao što možete da vidite. Ali trebalo je to da uradim, zašto znam da mnogi moji gledalci žele da vide prelistavanje stripa, da vide kako izgleda crtež. Pa morat ću sada to da im udovoljim, jer ja ranije kad sam snimao kolekciju, ono nisam uopšte snimao crtež, bukvalno snimao sam sebe kako pokazujem samo ispred sebe ove knjige i žalili su mi se, ono, pratioci kao, brate, ne snimaj sebe, znaš, ono, snimi malo strip da vidimo iznutra, tako da ja sad trudim se to uvek da maksimalno ispoštujem. Ovaj stil crteža mi se zapravo dopada, možda i najbolji od ova 4 sad danas koje smo prelistavali. Jako, jako interesantno, neobično nešto. I ovo me interesuje da pročitam što pre. Djeluje veoma interesantno. Znači, to je Ašet. Nastavljamo da skupimo svih 100. Sljedeći sam nabavio Velike Bonelli priče broj 4. Mr. No, leteći tigrovi. Iz razloga što, uzeo sam ovo iz razloga što leteći tigrovi važe za jednu od najboljih epizoda Mr. Noa. Ja Mr. Noa ne uzimam ono redovno, pa tako kad naletim na neku epizodu koja je kao kultna, ja uzim, kao što sam uzeo na primjer Bilo jednom u Njujorku, što je izašlo u zlatnoj seriji skoro, eto, Bilo jednom u Njujorku i ovo Leteći tigrovi, to su kao kultne najbolje Mr. Noa epizode, pa sam iz tog razloga i to nabavio. Onda imamo Diabolik, ko si ti Diabolik, italijanski strip serijal koji meni inače uopšte ne leži, ne sviđa mi se, pokušao sam da ga čitam, bio je jako dosadan, ali obzirom da je ovo crtao Corrado Roy, morao sam da uzem jer, kao što znate, ja sam Royev svedok. Ovo je izdala Lokomotiva, evo pogledajte kako izgleda, imamo dodatni sadržaj, to je dobro. Ne da je dobro, nego predobro. Papir je toliko debeo da ono čini vam se kao da ima dve stranice. Znači, bukvalno, znači, sve vreme se tripujem da sam slučajno zagrabio dve stranice umjesto jedne. Lista, u stvari, umjesto jednog. Evo vidite taj crtež Corrado Roya, to je, dakle, svaki komentar je suvišan, to je remek delo crteža. I pošto je Roy radio ovo, ja sam morao da kupim i ne znam, nemam predrasude sada će ovo biti glupa i dosadna priča, ne mora da znači, mogu neke i epizode i Diabolika biti dobre. Konkretno, ovo je remake jedne epizode iz jednog serijala Diabolika koja kao važi za te među najboljima, tako da može ovo čak da bude i dobra priča, ali u svakom slučaju crtež je ne dobar, nego predobar. Eto, to je Diabolik od Lokomotive. Idemo dalje. Oz Comics. Vrana, jedna jako velika i debela knjiga, jako teška, masivna, uz nju sam dobio i magnet Vrana, koji je jako lep poklon od strane Oz Comicsa, hvala im na tome. I Vrana je film, inače, koji sam ja, ono, kao klinac, kad je izašao, išao tri puta u bioskop da gledam, bio sam oduševljen tim filmom, kasnije... Posle mnogo godina kada sam ga pogledao ponovo kao malo stariji, opet mi se svidio, tako da mislim da je jako dobar film, a taj film zapravo nastao je po stripu, ja taj strip nikad nisam čitao, veliki sam fan filma, tako da kad je izašlo ovako jedno predivno kvalitetno izdanje tog stripa Vrana, Integral, znači sve, ceo strip serijal, sve što je ikad izašlo u jednoj knjizi, ja jednostavno to nisam mogao da propustim. Ovde je ogromna rezolucija
štampe, vidi se svaki potez olovkom. Evo imamo dodatne sadržaje, imamo opet papir koji je malo deblji, izgleda da je opet isti ovaj kao na Lokomotiva Diaboliku. Čini vam se kao da ste zagrabili dva lista. Evo, pogledajte crtež u vrani. Pustit ću vas malo da uživate u ovim kadrovima varanice, jer je zaista cool. Menja se tu i stil crteža, evoluira kroz serijal, jer ovo su epizode koje su tokom dosta dugog vremenskog perioda objavljivane. Odlično, odlično. Ako bude približno dobro kao film, bit će odlično, a verujem da je strip i bolji, zašto da ne. Sjajno, sjajno. Eto, sve preporuke za film Vrana pogledajte, pa ako mi se svidi film, možda ćete hteti i vi strip da nabavite, kao ja. E sad stižemo do jednog od meni jako dragih serijala, to je Corto Maltese. Nabavio sam Venecijanska bajka, Mladost i Zlatna kuća, Samarkanda, inače skupljam redom sve od Corta. Evo, ostala su mi Tango, Helvećani i Mu. Znači još tri samo da kupim i ja sam kompletirao taj osnovni serijal Hugo Pratt što je radio. Što se tiče čitanja, pročitao sam prva tri, oduševljen sam kao i posle prvog. Znači nije me smorio Corto, nije hype popustio ni malo i ono, sa zadovoljstvom ću kompletirati sve ovo Darkwooda, jer knjige su zaista predivne. Sjajno, odlično izdanje i sa zadovoljstvom ću ga kompletirati, sa zadovoljstvom ću ga čitati jednog po jednog. Ne volim da žurim da sedem da pročitam ceo serijal Corta za tri dana, jer toliko je uživanje čitati taj strip da želim što duže to čitanje da traje, to iskustvo da potraje malo više. I sad, za kraj ove nabavke, mislim da nemam ništa, imam još, ali uvijek zaboravim nešto, nemoj se, ajde. Rećemo da je ovo kraj, pa ćemo u nekoj drugoj nabavci nastaviti. I prošlu nabavku kad sam snimao neke odavde sam već trebao da pokažem, pa nisam, pa sam pomerio za ovu, sad opet sam neke preskočio, nemoj se. Rećemo za kraj ove nabavke, to je opet Lokomotiva, a Lokomotiva ide jako, ove godine kidaju Neef, Hoka, Hei, isti ovaj strip izdala i Fibra u kolorki. Sada ne znam da li je, koja je cena veća manja, koja je razlika u izdanjima. Što se meni tiče, ovo od Lokomotive je odlično, na odličnom kvalitetu papira. Nije bilo razloga nešto da mnogo razmišljam da li da kupim ovo ili kolorku, mislim da su oba odlična izdanja. I to je strip koji je ove godine baš ostavio traga, baš mnogo ljudi koje poznajem ga je kupilo, mnogo ljudi koje poznajem ga je pročitalo i svi, bukvalno listom, svi redom od njih su ovaj strip ocenili sa maksimalnim ocenama, ono 10 od 10, 9 od 10, 5 od 5, 4,5 od 5. Ništa slabije od toga, mislim da ovaj strip nije dobio. Svako koga pročita kaže, wow, kakav strip, fenomenalan. A eto, često imamo priliku da na našim prostorima izdaju se stripovi koji su stvarno vrhunski, a po sudeći, kažem, po reakcijama ljudi koje ja poznajem, Hoka Hei je jedan od tih definitivno vrhunskih stripova koje treba imati u kolekciji, koje treba pročitati, pa vidjet ćemo. Nekad se desi kada čujem tako nešto, pročitam strip, ono bude smor, nema veze.
nadam se da neće za ovo. Tako da to je to za sada, vidim da neke stripove nisam ovde sada spremio koje sam kupio, dobro, pokazat ću mi sledeći put. Nabavka stripova ne smije da stane, kupujte stripove, čitajte stripove, lajkujte video, subscribeujte se na kanal, pa napišite u komentaru da ste nešto od ovoga čitali što sam nabavio, šta mislite o Hokahei itd. Da ste gledali film Vrana, sve što vam padne na pamet pišite. Subscribeujte se, fali mi još jedan subscriber, trenutno dok ovo snijam, do 1500, znači 1499 subscribera imam, hvala svima do sada koji ste se subscribeovali, nisam nikada verovao da ću dostići do tolikog broja, ali eto, i to se desilo, i hvala vam puno još jednom svima, pa se vidimo uskoro ponovo, ćao!